Pomaže Bog, poštovani gledaoci televizije Hram, dobro veče i dobrodošli u novu sezonu emisije Vrlinoslova i čast nam je što će ovu sezonu naše veliko zadovoljstvo gost u prvoj emisiji biti protojerej Stavrofor profesor dr. Miloš Vesin. Sa njim ćemo u ovom izdanju Vrlinoslova govoriti o zavisti i ljubomori. Oče, pomaže Bog, dobro veče, dobrodošli, hvala vam za izdvojeno vreme i blagoslovite. Bog vam pomogao, bolje vas našao i neka nas Bog sve blagoslovi, a samim tim neka i ova sezona bude zaista Bogom blagoslovena i uspešna, a svima onima koji će ove emisije slušati da bude na korist njihovih duša, nemanje i tela. Oče, molim vas da na samom početku našim gledalcima objasnite pojmove zavisti i ljubomore, odnosno šta su zavisti i ljubomore. Vrlo često se ti pojmovi mešaju i za mnoge ljude zavist i ljubomora kao da su sinonimi. Međutim, postoji jedna veoma bitna razlika između toga šta je zavist, a šta je ljubomora. Naime, najlakše i najjednostavnije bi bilo, a da se zapamti, bilo objasniti ovako. Za zavist je potrebno dvoje. Znači, primjer. Ja vama zavidim zato što vi imate lepše odelo nego ja. Znači, ja vama zavidim na onome što vi imate, a na onome što ja nemam. A za ljubomoru je potrebno troje. Ja sam kivan na vas i imam negativna osjećanja u odnosu na vas zato što je osoba kojoj ja želim da budem blizak, bliža sa vama nego sa mnom. Znači, to je ljubomora. Za zavist je potrebno dvoje, za ljubomoru je potrebno troje. A i jedno i drugo je, ja uvek to volim da kažem, naša zaista najmudrija Srpkinja Isidora Sekulić to lepo opisala kada je rekla: ono što drugi ima nije ono što ja nemam, nego ono što meni nije dato. E, vidite, u tome, ono što meni nije dato, se krije ključ mnogo čega. Ko zna zašto mi nešto nije dato ili zašto mi neko nije dat? Zašto nije poveren meni? Možda upravo zarad moje koristi, zarad moga napredovanja. Mi već prvi pomen i zavisti i ljubomore imamo na početku Staroga zaveta. Kain i Avel. Imate primenjenu zavist i ljubomoru. Zavist zato što je žrtva Aveljeva bila primljena, Kainova nije. Ali onda istovremeno i ljubomora zbog tog bliskijeg, da tako kažemo, odnosa koji je Avelj imao prema Bogu, odnosno milosti koju je Bog ukazao Avelju, a ne Kainu. Mnogi ljudi pokušavaju da objasne, pa žele da vide da je razlog u vrsti žrtve. Vrsta žrtve apsolutno nema ništa sa tim. Nije imala onda, nema ni danas. Radi se o tome kakvo je nastrojenje srca. Naime, i jedan i drugi, Kain i Avelj, su prineli plodove svoga rada. Jedan se bavio stočarstvom, drugi se bavio poljoprivredom, obrađivao zemlju i svako je prineo plodove svoga rada. Međutim, Bog je primio ono što je bilo u Aveljevom srcu. Način kako je on prineo tu svoju žrtvu,
a ne ono što je bilo u Kainovom srcu. I tu, kada je Kain video da je žrtva njegovog brata Abelja bila primljena, a ne njegova, tu imate prvi pomen takozvane fiziognomije. Fiziognomija će posebno da se razvije kao o nauka, nauka o crtama ljudskog lica, da ne bude zabune kod mnogih, kod nekih gledalaca. Ne govorimo o fizionomiji, nego o fiziognomiji. Ta nauka će posebno da se razvije u drugoj polovini 19. veka, u druge polovine 19. veka pa na ovamo. E, tu, u tom slučaju ispoljene i zavisti i ljubomore kod Kaina, a u odnosu na Abelja, imate prvi primer fiziognomije. Zašto? Zato što Bog se obraća Kavelju, Kainu, pa ga pita, zašto ti se lice namrači? Kaže, čovek, ako je dobar, on vedrinom sija. E, vidite, Kain nije mogao da sija vedrinom, zato što je u njemu već bila začeta gorčina i ljubomore i zavisti. Prvo zavisti, pa onda ljubomore. Mi u Starom Zavetu imamo 10. zapovest koja striktno kaže ne poželi ništa što je tuđe. Ta zapovest naravno ima svoj mnogo širi oblik, pa se nabraja ne poželi ni žene bližnjega svoga, ni sluge bližnjega svoga, ni živinčeta bližnjega svoga i mnogo, mnogo, mnogo toga drugog što pripada bližnjem tvome. Dakle, to bi upravo bilo ukratko koja je razlika između zavisti i ljubomore. U kom su međusobnom očeodnosu zavist i ljubomora? I kod zavisti i kod ljubomore, u čoveku koji ih osjeća, koga pogađa ta zaista otrovna strela, dolazi do, kako to lepo objašnjava naš uvaženi dr. Zoran Milivojević, najveći predstavnik transakcione analize kod nas, dolazi do mentalizacije. Mentalizacije čega? Do mentalizacije osobe koja ima nešto, poseduje nešto, što vi nemate, a želite. I automatski ta osoba onda u vašim očima, u vašim osjećanjima, počinje da dobija sasvim, sasvim drugačiji oblik. Vi upravo zbog tog dobra koje neko drugi ima, a vi nemate, bivate ranjeni tom otrovnom strelom, kako sam je nazvao, i umnožavate količinu tog otrova. Zašto? Zato što ne umete da se radujete dobru svoga bližnjeg. Zato što je malo ljudi u stanju da zaista shvati, ali svojim životom i načinom kako mnogo toga ipak može da se kontroliše, da shvate upravo ono što je Isidora Sekulić rekla. Da ono što drugi ima nije ono što ja nemam, nego ono što meni nije dato. Dakle, odnos zavisti i ljubomore jeste taj da i jedno i drugo negativno osjećanje pogađaju osobu koja to u sebi nosi. Ne samo da nosi, ono što je još gore, ljudi podgrevaju, i to mnogi neprestano podgrevaju, i zavist i ljubomoru, i već sam pogled, ili ne mora da bude ni pogled, već sama pomisao na tu drugu osobu na koju sam kivan zbog bilo već čega, u meni ponovo podiže nivo tog otrova. I kada bi ljudi znali koliko i zavist i ljubomora malo mogu, istina, ljubomora može, zato što dovodi do poremećenih ljudskih odnosa, zavist ipak mnogo manje, ali koliko to uništava samog čoveka koji to u sebi nosi, potrudili bi se da što pre odbace od sebe i zavist i ljubomoru. Ako već konstatujemo da je ljubomora štetna i ne doprinosi ništa što je dobro, znamo li možda šta je to što, na čemu ona opstaje? Zašto uopšte postoji ljubomora u svetu? Kod nas je, usuđujem se reći,
posredi jedan mali nesporazum oko izbora te reči. Jer ako raščlanite reč ljubomora, to onda ispada da ljubav mori. Ljubav, ako je ljubav, ona ne može nikada da mori, ne može da muči, ne može da opterećuje. Ljubav, naprotiv, oslobađa. Šta muči? Muči nedostatak ljubavi. Vidite, mi danas živimo u mreži bezbrojnih nesporazuma. Koliko se samo na dnevnoj osnovi, na osnovi svakoga sata, svakog minuta, ako hoćete, negde u nekom kutku sveta, ajde samo da se ograničimo na ove naše prostore, zemlje Srbije, koliko se puta, evo, sad, tokom trajanja ove emisije, negde u nekom gradu, u nekom selu, u svakom gradu, u svakom selu, čuju reči ja te volim. Ima li šta lepše od tih reči? Naravno da nema. Ali, ukoliko te reči uporedimo sa načinom ponašanja onih koji te reči izgovaraju, to bi onda moglo da se prevede i na sledeći način. Ja, to je ono što je i objekat i ono što je centralno mesto ove rečenice. Znači, ja sam bitan. Te, to si ti, ti si objekat. A volim, volim je mreža u koju sam te uhvatio. Znači, ljubav daleko od žrtve, daleko od brige, daleko od opraštanja, daleko od razumevanja, daleko od poklanjanja, nego odnos subjekta i objekta. A nemojmo zaboraviti, kada neko postane objekat, od objekta do žrtve je samo jedan jedini korak. I prava ljubav ne može nikada da mori. Može samo nedostatak ljubavi koji je prouzrokovan čime? Ničim drugim do gordošću s jedne strane, a onda gordost i sebe porađa sebe ljublje. Oče, ako uzmemo u obzir međuljudske odnose i ako pogledamo na najmanjem nivou, odnosno recimo komšijske odnose, pa do nekih vrhunskih sportskih rezultata, vidjet ćemo da u našem narodu često se uspeh ne prašta. Odakle to kod nas i zašto se objektivno ne svi, odnosno zašto se svi ne raduju tuđim uspesima? Zašto se uspeh ne prašta? To je jako dobro pitanje. Pitanje koje u sebi već sadrži i činjenicu. To je, nažalost, tako. Ja bih rekao da je jedan od razloga i taj što mi danas živimo u svetu gde se deca, tako reći, već od vrtića preko osnovne škole i čitavog daljeg procesa školovanja pripremaju za svet koji je svet konkurencije. Oni se pripremaju za jedan takmičarski duh u jednom takmičarskom duhu. Znači, osoba koja je pored mene nije moj bližnji, neko koji bi trebalo da je poveren mojoj ljubavi, mojoj brizi, mojoj pažnji, nego to je osoba koja pokušava da pre mene stigne na cilj i da se domogne onoga što je namenjeno meni. To ljudi tako zamišljaju. Naravno, za nas, pravoslavne hrišćane, postoji samo jedna vrsta takmičenja, jedan takmičarski duh, jedna vrsta konkurencije, ajde tako da kažemo, koja je dozvoljena. A to je takmičiti se protiv sebe, e da bih bio bolji nego što sam bio juče. Znači, porediti sebe jedino sa sobom od juče. Jer svako poređenje sebe sa nekom drugom osobom obično biva pogubno u našim razmišljanjima, pogubno po tu osobu, jer naravno da smo mi uvek bolji od svih ostalih. Ali u suštini, ko je taj koji pada? Pa osoba koja sebe poredi sa drugima. Mi padamo zašto? Padamo zato što smo se okliznuli na koru sebe ljublja. A upravo je to tepih
koji većina ljudi danas rasprostire ispred sebe svakoga dana od samog momenta izlaska iz kuće, tokom aktivnog perioda dana, tokom druženja i tako dalje i tako dalje. Naravno, postoje određene oblasti, ajde da navedemo samo sport, gde taj takmičarski duh može da bude zaista zdrav i može da urodi pozitivnim plodom. Međutim, sudeći po onome što se danas i u sportskim arenama dešava, mi vidimo zaista koliko je sve manje onog istinskog takmičarskog duha, zato što smo došli da se takmičimo, došli smo da to bude igra, da se igramo. Jer pazite, čovek, ako nečemu čime se ozbiljno bavi, ne pristupi sa onim istim detinjim žarom kojim dete pristupa igri, od tog posla, ma šta da je u pitanju, od tog posla nema ničeg. Nema ničeg dobrog, nema ničeg ozbiljno. To može da bude urađeno profesionalno, može da bude urađeno odgovorno, ali ako to u sebi nema onaj pokretački naboj, drugim rečima, ako nema vatru ljubavi koju osjećam prema tome čime se bavim ili ono, hajde još lepšu reč da upotrebimo, ono na šta sam pozvan i prizvan, onda ma kako to činio i ma šta činio, to neće biti uspešno. Da. Oče, obuhvatujući sve što ste do sada rekli, možemo li se složiti da put od zavisti do ljubomore vodi od gordosti? Sva negativna stanja potiču od gordosti. Sve strasti su začete u gordosti. Gordost je bila naš prvi i ostala naš najveći neprijatelj. To je gnezdo iz koga se roje sve ostale negativne osobine. I svakako da su i zavist i ljubomora na prvom mestu prouzrokovani gordošću. Zašto? Zato što čovek ima jednu neobjektivnu sliku o samome sebi. Gord čovek je sličan sujetnom čoveku. Jer on želi da radi ono što on hoće, kako hoće i kada hoće. I tu treba praviti razliku između gordog i sujetnog čoveka i čoveka koji je podložan taštini. Čovek koji je tašt, a danas je sve više onih koji su zarobljeni u mrežu taštine, on čini ono što drugi očekuju od njega ili što on misli da drugi očekuju od njega i on se povodi za onim što je u trenutnom dopadanju, ono što je, ajde da kažemo, moderno ili kako se to danas kaže, što je trend, pa ono što je bilo in prošle godine, to je out ove godine. I to su ljudi jednostavno koje povetarac nekog veštačkog mišljenja, mišljenja koje je veštački stvoreno između, recimo, 4-5 urednika različitih, na primjer, modnih časopisa, koji sada kažu, e, ove godine će ili ove sezone će biti to i to što je moderno. I onda svi pokušavaju da budu u tom nekom trendu. Ne samo mode što se tiče oblačenja, nego i svega ostalog. Mi danas jednostavno prisustvujemo jednom, pa ne mogu drugačije to da nazovem, nego jednom sajmu, vašaru taštine, gde vidimo koliko tuđih mišljenja je u stanju da upravlja životima nekih drugih ljudi, odnosno koliko su ljudi podložni i dozvoljavaju da ukus, i to vrlo često neproveren ukus nekih tamo dalekih ljudi, utiče na ono što će oni pod znacima navoda da vole, što će da im se sviđa i tako dalje. Nemojmo zaboraviti, o ukusima se ne raspravlja, ali ukus se neguje za sve i to od najranijeg detinjstva. Oče, ako shvatimo da imamo problem i da smo zavisni u pogledu na druge ljude i da zavidimo na mnogo čemu, kako da se borimo protiv tog problema i koja je hrišćanska vrlina nasuprot same zavisti?
ništa toliko ne može da pobedi zavist i ljubomoru kao iskrena i nesebična ljubav s jedne strane i odsustvo zlopamćenja sa druge strane. Sveti Marko Podvižnik nije uzalud rekao da je zlopamćenje najgori neprijatelj koga čovek može u sebi da podgreva i da nosi. Jer, pazite, zlopamćenje i jeste vatra na kojoj se neprestano podgreva i naša zavist, a i naša ljubomora. A zapravo čovek time samoga sebe muči. Sa druge strane, vrlina koja zaista može i tekako da bude delotvorna, ali je treba primeniti, to je pitanje brige o svom kompletnom životu, i duhovnom, i duševnom, ništa manje i telesnom. I zato sveti Grigorije Sinajski iz 14. veka kaže: oni koji su preterano opterećeni telesnim strastima, oni kad tad upadnu u zamku ljubomore i zavisti, odnosno ili ljubomore ili zavisti. Zašto? Zato što ne umeju da dobro bližnjeg svoga osete i dožive kao svoje dobro. Ne umeju da se raduju dobru svoga bližnjeg. Znate kako kažu? Trava u komšinskom dvorištu je uvek zelenija. Ali mi ne idemo iza te konstatacije dalje. Pa onda da se kaže, pa dobro, kada bi ti zalivao tvoju baštu na isti način kako je komšija zaliva, i tvoja bašta i tvoje cveće bi izgledali isto tako lepo, kao što izgleda i njegovo. Međutim, naš pogled je uvek usmeren u onom drugom pravcu i uvek uporedimo ono što je sa druge strane ograde sa onim što je kod nas. I čovek nikada nije dovoljno zadovoljan. A nedovoljnost toga, biti zadovoljan, proističe iz nedostatka blagodarnosti. Oče, preterana ljubomora dovodi do raznih problema u pogledu na međuljudske odnose i negde svetotačka misao jeste da ljubomora dovodi do gubitka ljubavi u Gospodu Isusu Hristu. Koji su to još problemi koje preterana ljubomora može da napravi? Nije uzalud čuveni ruski romanopisac i mislilac Lev Tolstoj rekao: ljubomora, ah, ta strašna zver u čoveku. Zaista je to zver. Zato što, kako dobro primetiste, ume ne samo da poremeti, nego u mnogim slučajevima i zauvek da prekine međuljudske odnose. I vrlo često se dešava da baš mi sveštenici prisustvujemo dramatičnim scenama, najviše prilikom svete tajne ispovesti. Kada vam dođe stariji jedan brat ili starija sestra, ljudi već u poznim godinama, koji ispovedaju ono što ih je mučilo čitavog života, a što je upravo zahvaljujući sebe ljublju, odnosno količini, srpski rečeno, tvrdoglavluka u nama, bilo onemogućeno da izađe. Pa onda često čujete, pa jeste, ja sam se pre 20, 30, 40, 50, 60 godina zamerio sa ovim ili onim, ili da stvar bude još gora, sa rođenim bratom, najčešće oko imanja, oko dela imanja, oko 2 metra zemlje, šta će kome pripasti, s koje strane i tako dalje. Ja sam bio više nego tužan kada sam pre, ima tome već više od 10 godina, jednom prilikom kada sam boravio u Južnoj Srbiji, pa tokom jednog dana su mi pokazivali okolinu i onda smo prošli kroz nekoliko sela. Onda su mi rekli: vidite, u ovih ovde 5-6 okolnih sela
najviše imate po 10 domaćinstava u svakom selu. To su mala sela. Ali najviše po 10 domaćinstava da je ostalo da žive. U jednom selu žive samo dva domaćina, komšije su, i oni već 25 godina ne govore, 25 godina su oni na sudu, tuže jedan drugoga zbog metar i po zemlje. Ni jedan ni drugi ne rade tu zemlju, više nisu ni u stanju, ali su još uvek u stanju da tu parnicu produžavaju do u nedogled. E vidite, to je ono što je tragično. A da bi čovek došao do toga da shvati i da oseti pre svega da je razrešenje u pokajanju i u ispovesti, on pre svega treba da shvati da je pogrešio u odnosu na nekoga i da prihvati deo svoje krivice ili da, što bi bilo još bolje, da svu krivicu prebaci na sebe. Tada bi bilo mnogo, mnogo manje zakomplikovanih, poremećenih, pa i potpuno prekinutih ljudskih odnosa. Zbog čega? Zbog sitnice. Jer sve ono oko čega se mi tobož raspravljamo, zbog čega se jedni drugima, kako se to kaže, zameramo, sve su to zaista sitnice. Naravno, neko će sada reći, pa život je sastavljen od sitnica. Jeste naša svakodnevica u sitnim detaljima, ali sve može da bude preobraćeno i sve bih, usuđujem se da kažem, trebalo da bude preobraćeno u ono što je lepota. Sve da bude umetnost, bez obzira čime da se bavite. Ako čovek ore njivu, on je umetnik u tome ako to sa ljubavlju radi. Ako je čovek vozač u autobusu i ako to voli da radi, on je umetnik u tom poslu. Ako je čovek nastavnik, nastavnica, učitelj, učiteljica, profesor, i ako to radi sa ljubavlju, to je zaista umetnost. Pa onda zaista i do onog stepena umetnosti, onoga što zaista i jeste umetnost. Međutim, ne zaboravimo, za nas, hrišćane, umetnost nad umetnostima je uvek molitva i život u vrlinama. Oče, zamolit ću vas da posavetujete naše gledaoce i poučite iz vašeg višedecenijskog svešteničkog iskustva kako i na koji način da se ljudi koji imaju problem sa zavišću i sa ljubomorom bore protiv istih. Pre svega, to nije moja poruka, to je poruka crkve kojoj svi pripadamo, crkve u kojoj smo kršteni, budimo više blagodarni. Blagodarni Bogu i na onome što imamo i na onome što nemamo. Jer kao što rekoh na početku, možda je upravo ono što nemam ono što me spašava tokom svih ovih godina. Čovekoljublje proizilazi iz bogoljublja. Međutim, i jednome i drugome, i bogoljublju i čovekoljublju, velika smetnja može da bude i jeste slavoljublje. Ukoliko je čovek slavoljubiv, tu onda ima malo mesta za bogoljublje, a još manje za čovekoljublje. Prema tome, čovek slavoljubiv ne može da bude ni bogoljubiv, ni čovekoljubiv. Znači, razvijajmo ljubav. Ljubav koja dolazi od blagodarnosti. Kada shvatimo da Bog nama iz ljubavi daje sve što imamo i sve što mi mislimo da je pod znacima navoda naše, sve je zapravo njegovo. Vazduh koji dišemo, voda koju pijemo, zemlja na kojoj živimo, sve ono čime smo okruženi. Ali pre svega, onaj najveći i najlepši, najdragoceniji dar, život. Život koji nam je Bog udahnuo. Na tome čovek treba da bude blagodaran. Posle toga, iziđimo malo iz svoga rama. Svi smo mi uokvireni u nekim ramovima svoje svakodnevice, ramovima očekivanja drugih ljudi, tu se već približavamo naravno i taštini. Iziđimo malo izvan tog rama i pogledajmo sebe sa strane. Pa ćemo videti jednu sasvim drugačiju sliku.
to čoveka može da učini mnogo, mnogo objektivnijim nego što on inače jeste. Zatim, pronađimo inspiraciju u dobrim i lepim primerima. Ja ne znam danas imena trenutno najpopularnijih pevača, ni narodne, ni takozvane pop muzike, ni rock, ni tako dalje, zato što me ta vrsta muzike jednostavno ne privlači. To nije nešto što može da me pokrene i da me oduševi. Možda, ako pročitam neki tekst tih pojedinih pesama, može da me zainteresuje. Zašto to kažem? Vi danas da izađete na ulicu, evo sada da izađemo iz studija sa mikrofona i da pitate prolaznike, pogotovo one mlađe, ko su danas najpopularniji estradni, takozvani estradni umetnici? Oni će vam reći ne 10, nego 25 imena. I među tim prolaznicima će svakako biti i vernika. A onda kada biste pitali, dobro, da li ste čuli o lepom primeru, recimo, svetog Adrijana i Natalije? Da li ste čuli nešto o svetim mučenicima, Evstatiju, Avksentiju, Mardariju, Orestu, Evgeniju? Ko su bili? Zašto su mučeni uopšte? U čemu je njihova vrednost? Da li ste čuli o svetom vladici Maksimu Brankoviću? U čemu je njegova veličina? I da ne nabrajam bezbrojne svete iz hrišćanske istorije, iz istorije naše Srpske pravoslavne crkve. To bi trebalo da nam budu pravi primjeri. Da nam žitija svetih, kamo sreće, bude, neka mi bude dopušteno da kažem, top lista prioriteta. Zašto? Zato što na vrhu te liste uvek stoji Gospod Isus Hristos. Mi danas ne da živimo, ja ću reći, mi danas gamižemo u svetu poremećenih vrednosti i ispreturanih prioriteta. I samo jedna stvar može sve da dovede na svoje mesto. Naime, kada je Bog na prvom mestu, sve ostalo dolazi na svoje mesto. A ako Boga nema na mestu koje njemu pripada, onda ništa nije na svome mestu i onda su prioriteti potpuno, potpuno ispreturani i zbog toga dolazimo do vlasti relativizacije svega i svačega. Dakle, potražimo inspiraciju tamo gde inspiracija zaista može da se nađe, odnosno inspiracija znači biti oduševljen, biti ispunjen. Čime? Pa duhom. Kojim duhom? Ne duhom ovoga sveta, nego duhom Božijim pre svega. I na kraju, ali nikako ne i poslednje, ne i najmanje važno, poklanjajmo, poklanjajmo i poklanjajmo. To je veoma delotvoran lek protiv zavisti. Poklanjajmo pre svega ono što je od nas samih, našu pažnju, naše vreme, naše razumevanje, naše opraštanje. Poklanjajmo ono što imamo, ono što je Bog nama poverio, da bi video kako ćemo se ponašati sa njegovom imovinom koja je privremeno nama data na raspolaganje, e da bismo time stekli mesto u večnosti, ljubavlju i poklanjanjem. I tada ne bi trebalo da bude ni najmanjeg prostora ni za zavist, a još manje za ljubomor. Oče, da li uvek čovek mora znati da ima problem sa zavišću i ljubomorom i kako da znamo, postoji li neki recept da smo zavisni i ljubomorni? Postoji, dobro ste upotrebili reč recept, jer već više od 15 godina ljubomora je na listi bolesti Svetske zdravstvene organizacije, na listi mentalnih poremećaja. Čovek ako oseti da usled preterane zavisti i ljubomore ne može da spava, ako gubi apetit, pa vremenom onda gubi i na težini, znači činjenica je da se nešto sa tom osobom na psihosomatskom nivou ozbiljno dešava, da je došlo do određenih poremećaja.
ta osoba mora da se javi nekome za pomoć. Duhovniku, pre svega. Hrišćanski orijentisanom psihologu, psihijatru, psihoterapeutu, svakako, da jednostavno ta osoba ukaže na to kako se izlazi iz tog sopstvenog rama u koji sebe tako vešto zatvorimo, pa onda sve posmatramo kroz vizuru tog rama, ne umeći ili vrlo često i ne želeći da iziđemo izvan toga rama i da i sebe i svet oko sebe posmatramo mnogo objektivnijim očima. Dakle, jeste i to je svojevrsna umetnost uočiti problem kao takav i priznati jeste mene muče zavist i ljubomora. I da odem kod nekoga koji pre svega ima dobru volju prema meni, ali koji ima i znanja i barem malo više iskustva nego ja, da mi kaže, brate, sestro, nemoj tako, počni da primenjuješ ovo, počni da budeš malo više blagodaran, počni da malo više poklanjaš i od sebe i od onoga što je tvoje, počni da tražiš primere zaista u dobrim i lepim primerima. Problem je u tome, a tu jeste možda jedan od uzroka nastanka ovih savremenih vidova zavisti i ljubomore, što ljudi, nažalost, danas u sve većem broju ne žive svoje živote, nego žive živote osoba koje posmatraju na TV ekranu ili koje su im poznate preko već bilo kojih medija. Zašto? Zato što su sami dozvolili da njihovi životi budu ispražnjeni. A Hristos je došao zašto? Da bi imali život. Kakav život? Sam je rekao da bi imali život u izobilju. Dakle, nemojmo odbacivati izobilje koje nam Hristos nudi, a prihvatati ono što nema ni vrednosti, ni što može da nas dovede do krajnjeg cilja, a što svet nudi, jer svet, ovaj svet, naravno ne mislimo na Boži stvoreni svet koji je dobar, jer Bog je sve što je stvorio, stvorio kao dobro, nego ovaj pali svet u kome i jesmo, u kome se krećemo, ali smo kao hrišćani, šta, pozvani da budemo so zemlji i da budemo svetlo svetu. Kako ćemo biti i so zemlji i svetlo svetu, ako smo upravo dozvolivši da nama ovladaju i zavist i ljubomora, prestali i sebi da svetlimo, a nekmoli svetu oko nas, a o tome da smo neki važan začin i u sopstvenom životu, a nekmoli u životima drugih ljudi, o tome i da se ne govori. Oče, kakav je svetootački stav i pogled na navedenu strast i manu o kojoj govorimo i postoji li neka svetootačka misao konkretno koja je izrečena u pogledu na zavist i na ljubomoru? Obraćajući se jednoj svojoj duhovnoj kćeri, sveti Makari Optinski, koga ovde pomenusmo, je između ostalog napisao i ovo. Nemoj, kćeri moja, da neguješ u sebi ta negativna osjećanja protiv tvoje sestre. Nije ti ona kriva ni za šta. Ona zapravo u tebi samo pritiska ono što ti sama treba da prepoznaš i protiv čega treba da se boriš. E vidite, ja bih to nazvao ono što se pritiska. Drugi ljudi pritiskaju dugmadu nama. A naša prva reakcija na to pritisnuto dugme u nama jeste negativan odnos prema toj osobi. Umesto da budem zahvalan toj osobi koja, ma kako negativno, loše da se izrazila o meni, da joj kažem hvala. Ja zaista treba malo više da povedem računa o tome. Zašto? Zato što nas sve kada ili tada u našoj svakodnevici ponese slavoljubivost. I sveti oci su upozoravali upravo da čovek treba da se bori protiv sebeljubivosti kao tog posebnog otrova koji izvire iz gordosti.
Jer inače, ako gordost i slavoljubivost u potpunosti ovladaju nama, onda imamo sve ovo što imamo oko nas, jer to je zapravo erupcija ničeg drugog do slavoljubivosti koja je iznikla iz gordosti. Po vama, oče, iz pastirskog iskustva, šta je to što mlade tera na ugledanje na, vi ste pomenuli, neke estradne umetnike, i šta je to što po vama mladi, šta ih pobuđuje da budu obuzeti sa strastima, a da uopšte ne razmišljaju o putu hrišćanske vrline i u vrlinskom životu? Jedan od prvih razloga je veoma, veoma nestabilno stanje u mnogim našim porodicama. Jer prvi primjeri uvek dolaze od roditelja. I ono što dete zaista bukvalno upije u sebe, ono što je rekla Marija Montessori, dete upijajući um do četvrte godine, to je završeno. Sve posle toga je nadogradnja. Dakle, ako u tom periodu dete prisustvuje scenama između svojih roditelja ili između starije braće i sestara, gde je sve manje više isprepleteno nitima bilo zavisti, bilo ljubomore i ostalih negativnih osjećanja, takav čovek ne može onda, odnosno takvo dete ne može, a da ne raste u želji da se što pre toga oslobodi. I prva slika bilo čega što liči na nešto normalno i lepo, koje će mu biti pokazano na ovom ili onom ekranu, to za njega postaje neka vrsta ideala. Mladi ljudi su željni ideala. To je ono što je dobro i to je ono što je lepo. Ali ono što je tužno i što je tragično, mnogi mladi ljudi nalaze te ideale na pogrešnim stranama ili, da kažemo i ovo, danas se mladim ljudima ideali nameću. Od njih se, usuđujem se da kažem, prosto namerno uklanjaju oni pozitivni, dobri primeri, a stavljaju se primeri koji će voditi jedino i samo disfunkcionalnosti. Nemam apsolutno ništa ni protiv rock, ni protiv pop pevača i tako dalje, ali pogledajte samo kako većina njih završi. Oče, i za sam kraj ovog izdanja Vrlinoslova, zamolit ću vas za jednu pouku koja bi pomogla našim gledaocima da pobede ovu dvojedinu strast. Jedna pouka ne bi mogla nikome da pomogne. Ali ono što bi moglo da pomogne i svima onima koji nas večeras slušaju i gledaju, i vama i meni pre svega, to je da nas bude mnogo više i mnogo češće i mnogo usrdnije i mnogo pažljivije i mnogo revnosnije u svetoj liturgiji. Namerno ne kažem na svetoj liturgiji, nego u svetoj liturgiji. Jer što smo više ukorenjeni u liturgijskom životu crkve, sve će manje prostora biti za ono što je negativno, pa samim tim i za zavist i za ljubomoru, jer će zaista Hristos delovati u nama, Hristos koji sebe nikada nikome ne nameće. I to ne možemo dovoljno jako i dovoljno često da podvučemo i to bi trebalo neprestano ponavljati. Ali Hristos želi da mi zadobijemo njegov um, zato se na liturgiji pred čitanje Svetog Evanđelja i molimo da bi Gospod razbistrio naš um, očistio naša srca. Zašto? Zato da bismo razumeli njegove evanđelske propovedi. Čovek koji zaista razume, ne na jednom kognitivnom, ne na tom saznajnom nivou, nego čitavim svojim bićem koji prihvati propoved Hristovu, to je propoved ljubavi, propoved milosti, propoved milosrđa, propoved razumevanja i praštanja, takav čovek onda ne može sebi da dozvoli da gaji u sebi ni zavist, ni ljubomoru. Ili, ako se to i mimo naše volje dogodi,
tada će čovek upravo kroz hrišćanske vrline i tim hrišćanskim, hajde da ih nazovemo, alatkama hrišćanskih vrlina, uspeti da iskoreni iz sebe to zaista zlo seme zavisti i ljubomore. Oče, u ime redakcije televizije Hram, hvala vam što ste izdvojili vreme za ovaj poučan razgovor. Bogu hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Živi i zdravi bili. Vidimo se za 7 dana na istom mestu u isto vreme sa novim dušekorisnim temama.